Tradicionalna manifestacija Župska berba ove godine se održava 54. put i to od 21. do 24. septembra, a muzički deo manifestacije obeležit će grupa Galija. I tim povodom moji gosti ovoga jutra su upravo Neša Galija, Nenad, ali to Nenad mi nikad ne kažemo, nego Neša. Dobro jutro i dobrodošla. I Boban Jovanović, on je sekretar kulturno-prosvetne zajednice Župa i član organizacijonog odbora Župske berbe. Dobro jutro i hvala vam što ste ovde. Hvala i vama što ste došli ovog jutra da nam ulepšate ovaj naš studio. Da, mnogo lepše izgleda, a to verujem da će tek se videti na manifestaciji koliko lepote ima u vinu, grožđu i u mladim ljudima na ovoj manifestaciji. Naravno, to će imati svi posetioci ove godišnje Župske berbe koje se organizuje 54. put za redom. Bez obzira što je ušla u 6. deceniju života, Župska berba je duhom i programom sve mlađa i sve svežija. Mi smo se ove godine potrudili da programski i sadržajno što više obogatimo u godišnju manifestaciju Župska berba, tako da, kao što ste već rekli, između ostalih, tu je i grupa Galija koja će nastupati u subotu, ali da krenemo redom. Ajde, krenite redom. Što se tiče večernjih koncerata, 21. ste rekli otvaranje, svečano otvaranje. Posle tog svečanog otvaranja nastupat će Zvonko Bogdan, 22. u petak nastupat će Van Gogh, u subotu znači Galija i u nedelju na završetku Župske berbe ovogodišnje nastupat će Ana Bekuta s orkestrom Miše Mijatovića. Dobro, svi imaju veze sa vinom ili samo po neki? Pa prosto... Mi imamo svakako. Da, ovo nešto si izjašnjava. Pa, vrlo je teško naći učesnika, odnosno izvođača, a da nije učestvo na jednoj od protekle 53 Župske berbe, tako da, a ove godine smo se vodili malo i time da Zvonko Bogdan, jedan vinar, bude na samom otvaranju, a pošto želimo da zadovoljimo i ukuse mladih, mi smo mladi najperspektivniji, najbitniji u našoj opštini i u okruženju, u cijeloj Srbiji, naravno, bit će koncert... Rock koncerti, znači i Van Goga. Van Gogh za mlade. A za koga je Galija? Naravno, za mlade. Za mlade, dobro. A recite mi, kakav je kvalitet župskih vina? Pa, mi se trudimo da budemo realni i onda mora da kažemo da su župska vina najbolja vina u Srbiji. Dobro. I skromni da budemo, naravno. Fantastično ste realni, dobro. Šalimo se, naravno. Pa, župa je jedan predel u kome... bezrezerno i... Koje sorte najbolje uspevaju? Pa da vam kažem, iskreno, tu je Prokupac, tu je Tamjanika, tradicionalne sorte, sad ima i novih sorti koje su takođe dosta zastupljene, ali šta nas raduje, raduje nas trend da je sve više i više vinogradarstva i možemo se pohvalimo za jednu sredinu, kao što je opština Aleksandrovac, da imamo preko 60 malih vinarija. Što je lepo, da. Što je lepo. E, Neša, pa gde ste vi celo leto nastupali? Ajde od toga da krenemo pa ćemo da vidimo i ovo. Radilo se stvarno puno. Radilo se, recimo, ajde ove velike, Lake Fest pa Beer Fest i tako da, to ti velike festivali. A bilo dosta tih manjih festivala. U svakom slučaju ovo leto je bilo izuzetno radno. Do te mere radno da nismo ni stigli da objavimo album, nego ćemo ga sačekati, recimo, sad onako da... Sad, otprilike oktobra meseca, pa da... Pa dobro, ali to smo mi mislili da će se desiti, kad smo pričali ono pre par meseci. Ma da, mislim, ono lagano. Nigde se ne žurite. Ne žurimo se nigde, da. Nema ni potrebe. E, ali kada se uopšte priča o turnejama danas, postoji li prava letnja turneja? Ne postoji, jel da? Ne, postoji. To je davno prošlo vreme, to je, znaš, to je nekad... Nekad je to bilo tako izvodljivo, ali sad ne. Uglavnom se to radi tako kako se radi sa nekakim pauzama. Kad već imaš taj, vidiš, i tako. Gde je Župska berba u odnosu na neke druge manifestacije? Kad vas neko pozove na ovako, to je tematski. I vrlo je nezgodno. I sigurno sam da razmišljate da li prilagoditi program. Meni je jako zgodno, odmah ti kažem. Ne, a da li treba prilagoditi program sada? To je ipak vino, veselje.
Ne mora, zato što mislim, to je veselje, znaš, kao sad, da li ćemo veselje, to ti kao ono kad ljudi kažu, i sad je svadba i sad mi moramo na svadbi svirati to i to, ne mora, mislim, ljudi se raduju u zradište. Pa znam, mora na svadbi samo veselo. Ne, pa mislim, šta znači veselo? Kao to sad. A i kako ko doživljava svadbu, pa upravo to, znaš, to mislim. A ovo je super, zato što se mene tiče, ja bi samo na ovim berbama svirao, mislim, to je super, znaš, kao, ima vina koliko hoćeš. Znaš, kao, sve je potaman. Sve je potaman kako treba. Ne, inače su, župska berba je jedna od najjačih kod nas u stvari. Jeste, tako da je ona najpoznatija i ona je, ima taj neki svoj imidž koji je već godinama traje. Dobro, sve to počinje, rekli smo, u subotu, je li tako? Da, da. U subotu, u koliko sati? To je na nekom centralnom trgu, pretpostavljam, pa, tako, je li tako? Pa tako, u 9 ćemo krenuti, nemam pojma, tu neko vreme, lagano, ono kao. Nope. Nećemo ni da žurimo, pre nešto preterano. Ma gde ćete da žurite? Gde da žuriš? Pa polako, da. A znate zašto vas to pitam? Zato što sigurno sam da će biti i onih koji će doći iz okoline, koji će tu da budu smešteni, koji će možda da dođu baš namenski zbog vaše koncerta. Pa ja pretpostavljam, to uvijek je tako nekako bilo. Mm-hmm. To se dešava na centralnom trgu kod nas. Da, to se dešava na centralnom trgu, da, na sceni kod fontane vina, kod naše tradicionalne fontane vina, koja se koja iz, znači, s fontanom mjesto vode teče vino, to se dešava petak, subotu i nedjelju i sva uglavnom dešavanja su bazirana na toj bini, mada imamo u celom gradu, ceo Aleksandrovac i okolina živi za župsku berbu, prosto kod nas može se da se poseti veliki broj vinarija, to sam naglasio. Može se poseti jedinstveni u svetu muzej vinarstva, vinogradarstva, zavičajni muzej župe. Gde ćete da vodite Nešu? Nešu ćemo da vodimo... Je li izrazio neku želju šta želi da posjeti? Nisam ništa izrazio, čekam odgovor, viš da sam strpljiv. Neša je dovoljno iskusan, pa čeka da vidim. Čime ćete da ga fascinirate? Recimo, dođe vam Neša Galija u goste, ne recimo, nego dođe vam Neša Galija u subotu malo ranije i kaže, fascinirajte me. Šta je to čime ćete ga fascinirati? Nešu Galiju i naravno hiljade posjetilaca koji će također doći za vrijeme manifestacije župska berba. Pokušat ćemo da fasciniramo župskim vinom, grožđem, koje ove godine je prelepo. Rekao sam već fontanom vina, znači jedinstvenom u svetu, također vinskom ulicom u kojoj naši vinari, vinogradari izlažu svoje proizvode, prodaju ih po promotivnim cenama. Prosto, mnogo je malo vremena da bih nabrojao sve događaje. Pokušavam da izdvojim od mnogo lepih i mnogo bitnih te najbitnije. Znači, uglavnom kod nas je mnogo vezano za župsku berbu i mnogo je vezano stvari i za vino i za vinogradarstvo. Nešo, mi ćemo se vidjeti kada bude bilo za to dovoljno razloga, a ja verujem da je taj novi materijal malte ne već spreman, nego sada vi ga nešto... Vi ga malo dorađujete sada, jel? Ne, on je gotov skroz, nego omot i te gluposti. Ono najdosadnije. Ono dosadno, znaš, ono. Znam, ono što ne volim. Uf, evo, to mi je baš... Dobro, ali kad planiraš? Pa, Bože zdravlje, oktobra, meseca, novembra, tako. A pa to? Pa da, uskoro. Tako. Pa to fotografisanje, to možda treba i mjesec dana. Jel? Pa nije grafiku bi ja radio. Čak i to izbjegao. I to moram. Mnogo hvala na ovom gostovanju. Sve najbolje. Subota, Neša Galija, dakle od 21. do 24. Župska 54. verba. Vesti.